Pa evo, mi opet nastavljamo saradnju sa Crvenim krstom, to je već tradicionalno, da ih očekujemo već sredinom januara. Za Novu godinu smo imali neke sponzore, neke goste, ali Crveni krst dolazi ovako tradicionalno za Srpsku Novu godinu, tako da se zahvaljujem Crvenom krstu i aktivistima i volonterima i tako, deci puno znači, pa i tim što dođe neko kod njih da ih vidi u posetu, da je još neko nastalo do njih osim svojih roditelja. I zahvaljujem i nadam se da ćemo nastaviti saradnju. Trenutno 10 dece ima na odelenju, međutim kod nas se stalno menja broj, velika je frekvenca, uglavnom su manja deca trenutno preškolskog uzrasta, nadam se da neće broj da se poveća, ali već do večera će možda biti. Imamo 2 paketića za decu koja će da dođu eventualno u toku dana i tako. Najneophodnije trenutno nam je posteljine, jastuci, to nam treba, baš nam treba. Puno nemamo, imamo 3 ili 4 posteljine. Ako ima dobrih ljudi koji mogu, može to da bude staro, da ne bude naravno pocepano, oprano ili opraćeno mi, ali bili bi veoma zahvalni ako ima neko, makar po 1 posteljinu od 100 ljudi, bilo bi nam mnogo značajno.